Jučer i danas u Novom Pazaru boravio je državni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Švajcarske Yves Rossier zajedno sa ambasadorom Švajcarske u Beogradu Jean-Daniel Rouhom. Domaćin gradonačelnik dr. Mahmutović podsjetio je da je zalaganje Švajcarske i Evropske unije posredstvom programa Progres izuzetno i da je ono što će u pogledu saradnje uslijediti rezultat do sada ostvarenih zajedničkih ciljeva. On se tom prilikom zahvalio švajcarskim zvaničnicima na posjeti Novom Pazaru. Veliko mi je zadovoljstvo što smo juče i danas imali priliku da razgovaramo sa njegovom ekscelencijom, državnim sekretarom Ministarstva spoljnih poslova Švajcarske i imali smo prilike da u tim razgovorima predstavimo političku, ekonomsku, bezbednostnu i socijalnu situaciju u Novom Pazaru i Sandžaku. Pričali smo o trenutnoj situaciji, ali pričali smo i o razvojnim projektima koje u narednom periodu planiramo da radimo u Novom Pazaru. Iskoristili smo priliku i zahvalili se gospodinu Rosijeru i Švajcarskoj konfederaciji na dosadašnjoj pomoći koju su kroz program Progres dali Novom Pazaru, jer taj program finansiraju Evropska unija i Švajcarska konfederacija. Ono što pruža Švajcarska Sandžaku i Srbiji prije svega predstavlja osnovu za partnerstvo, navodi Yves Rossier. On dodaje da zna da je teško da se u Sandžaku sprovedu svi projekti, ali da će zalaganje gradonačelnika uroditi plodom i da će se saradnja u budućnosti sa Švajcarskom nastaviti. Je remercie d'abord le maire de Novi Pazar pour son accueil. Ja bih htjela da se zahvalim gradonačelniku Novog Pazara na ovom prijemu. Mi smo zaista dugo vremena bili zajedno i posvetili razgovorima. Zahvaljujući tome ja sam mogla da steknem uvid u situaciju u Sandžaku, a isto tako i u one projekte koji su u toku i o kojima smo razgovarali. Što se Švajcarske tiče, ja smatram da Švajcarska ne pruža pomoć u pravom smislu reči, već ono što pruža Švajcarska Sandžaku i Srbiji, to ga predstavlja osnovu za partnerstvo. Partnerstvo koje uspostavlja sa Srbijom, zato što mi imamo jako puno međusobnih veza, imamo jako puno nekog rada ili posla koji obavljamo zajednički. Dakle, to bi bila naša saradnja sa gradonačelnicima u vidu uspostavljanja partnerstva. Ja znam da su teški uslovi za posebno ovde u Sandžaku da se sprovedu svi ti projekti, ali uz zalaganje gradonačelnika i zahvaljujući zalaganju gradonačelnika Novog Pazara, ja sam siguran da će to omogućiti nastavak naše saradnje. Nakon sastanka delegacija je obišla projekte koje je finansirala vlada Švajcarske.